Vrelinu gradskog asfalta zamenio je hladovinom velike reke, a sivilo ulica i bulevara ogromnim prostranstvom plavog Dunava na kome se već godinama bori sa najvećim rečnim somovima. Miloš Kručičan, Papa, Stara Palanka, Vojvodina, Srbija. Rođen sam u Vršcu, živeo u Beloj crkvi i odrastao u Beloj crkvi. Jedan deo života. Živeo sam i u Novom Sadu, tamo sam završio srednju školu, Heroj Pinki. I radio sam u Novom Sadu 3-4 godine u autokaroseriji. Odatle sam otišao na brod. Bio na brodu, na prekookeanskoj plovidbi bio 5-6 godina. Dok se nije desilo to što se desilo, to svi dobro znamo šta je. I onda se i to smo napustili. Gde, šta, kako, ajde na Dunav. Tu smo kupili kuću na selu i od tad smo tu. Ne mrdamo. Bavimo se ribolovom. Pomalo i živimo naš život. Kako znamo najbolje. Od malena sam lovio ribu. Što na Belocrkvanskim jezerima, što na Neri. I nekako je logično bilo da se dođe ovdje. Ali pre toga nešto me vuklo i na brod. I na brodu sam bio i malte ne obišao sam ceo svet. To kad bi trebao sad uradi, ne bi mogao sigurno. Nisam bio možda Skandinavija gore, Rusija i u Australiji nisam bio. Inače ovdje svuda sam bio. Po Evropi, u Americi, u Južnoj, Severnoj. Što se reći, vidio sam sveta dosta. Ali sam se opet nekako vratio na Dunav. I nisam pogrešio. Na prvom brodu kad sam bio, na prvom brodu smo se topili. Nije bio brod dobro ukrcan. I onda smo se u Patagoniji, ognjena zemlja. Oko Rta Honan. Tu smo imali prodor vode oko 400 i nešto kvadrata. Koliko je vode ulazilo, toliko smo mi pumpali napolje. Pa je onda čileanski brod došao da nas zakloni od mora. Katapilar se zvao ime mu, nisam zaboravio, upamtio sam ga. I on je, prešli smo 12 milja za nekih 12 sati. Nismo mogli brže da idemo. Ali nas on štitio od mora, poslali smo SOS, sve smo poslali. I onda je čileanska vojska poslala razarač, helikopter i spustili su njihovog pilota. I vukli su nas u neki zaliv. Znači, kad bi brod potonuo, samo bi seo na dno. Tako je dubina bila. Pa smo pričali sa njima, s tim vojnicima. Kaže da nema šanse da iko preživi. I da smo poskakali u čamce i šta ja znam da smo radili, nema šanse. Jer takva je obala strma, kamenita more bi razbilo sve. I kaže, nije prvi put to se njima dešava, to je kod njihov dobar dan. Malo, pa SOS neki samo se šalje odatle. I tu je najgore more. Tu oko Rta Honan. To nisam pričao Kevi, nisam smela. Ne bi me pustila na brod ponovo. Najduže s brodom gdje smo u jednom mjestu bili, 2,5 mjeseca u Amsterdamu. Znači, brod je bio vezan, tako da u Amsterdamu ima svega i svačega da se vidi. Da. U Singapuru smo bili mjesec dana, u Yokohami u Japanu mjesec dana, na Mauriciusu mjesec dana, u Vancouveru mjesec dana, tako. Ima ono, tu bude po 5-6 dana, 10 dana, zavisi kako, zavisi od ukrcaja, iskrcaja, od broda. Ali uglavnom onako, dosta mjesta sam obišao i dosta sveta vidio. To zadnje, iz Amsterdama smo se iskrcali. Grk je neki preuzeo brod, kako, šta se tu desilo, nemam pojma više to, ko je prodao firmu, šta se tu izdešavalo. Nudio mi da ostanem na brodu, ali već sam bio 7 mjeseci, jer mi smo potpisivali ugovore na 6 mjeseci. Plus minus mjesec dana. Tako da mi je stico ugovor, a i plata bila manja. Vam je Grk nudio malo para i tako da sam tu i završio s plovidom. Jedna mjesečna plata na brodu je bilo kao možda jedno 10 mjeseci da radim u fabrici. Što je očigledan razlog da se ode na broda. A obaška je ono što i vidiš sveta usput.
Mislim, to da platiš i šta ja znam, avioni, da letiš, to jako teško. Tako da je bilo i, bila i dobra zarada i eto, to nikad više ne bi uradio da tad nisam otišao na brod i vidio to što sam vidio. Sad nema šanse. Sad me više ni interesuje. Sad kad treba da idem za Novi Sad, mene nervozu uvati. Treba putujem tu 200 km, ja sam nervozan. Treba se maknem odavde. Ali moram, eto, jednogodišnje moram da odem. Odem Kijevu da obiđem i to je to. Imam tamo i drugare i prijatelje. I tako malo svi pozdravljamo, vidimo se. Isponapijamo se normalno. I posle toga na Dunav, šta drugo? Posla nema, nema ničeg. Ono, ajde na Dunav. Onda smo počeli malo u starije ribare da ribarimo i pomalo, pomalo naučili zanat i to je to. Sad. Pa ja uglavnom lovim soma i smuđa, uglavnom. To mi je neka preokupacija i takve alate pravim za tu vrstu ribe. Mada ulovi si nešto drugo, uz to nije nikakav problem, ali uglavnom to lovimo. Jer to je onako nekako i najisplativije. Nekad bude više, nekad manje, normalno, koji svaki lov. Ali može, može onako pristojno da se preživi. Ne nešto, Bog zna šta, ali sve zavisi šta hoće čovjek, koliko mu je dovoljno. Meni je dovoljno. Ja u principu radim oko 120 dana do 150 dana godišnje i više ne radim. Uglavnom neki ritam s prirodom imamo, znači s proleća drva se skupljaju, sprema se za zimu već i tako. Ako plemenski vrač javi da će da bude jaka zima, to se obavezno uradi s proleća i te stvari. Uglavnom je to tako. Sređuju se alati, krpe se mreže, sve to i onda se čeka sezona. 15. juna je, znači lovostaj prestaje i onda se počinje ozbiljno i stoji neki dan se, dan za dan. Onda nema pića, nema ničeg, samo radnja i to je to. Kad se to završi, znači kad počne one jesenje košave, oktobar mjesec, e onda se prekida radnja i opet ne smijem da kažem, mama će da me, onda kafana. I to traje, Boga mi, celu zimu kafana. E. I tako. Inače, nalazimo se malte ne na tromeđi. Rumunija, ajde da kažem, Srbija i Vojvodina. Ovdje je ušće Nere. Eno ga tamo, onaj kraj bedema, to je ušće Nere. To je granica sa Rumunijom. Onaj beli beden što se vidi, to je ušće Nere. I to je granica s Rumunijom. Mi još malo ako se vozimo će da uđemo u Rumuniju. Ali nema veze. Valjda će penta da upali. Nadamo se. A ja ribarim od 10-75 km na dole. Ne ribarim gore nego dole. I tu ribarim već jedno 15 godina. Preselio se dole i onda dole ribarim. I bolje mi je nekako, znaš kako, tamo imaš obalu. Uz obalu. Leva obala je rumunska, desna je naša. I onda mi uz našu obalu i šuma je i nekako je mirnije. Ovdje kad izađeš, kod da si na more, kod na pučinu da si izašao. A nije bilo tako, nekad je bilo mnogo interesantnije, sad nije više. A riba, riba. To je do ribara. Što kaže neki naš prijatelj. Ne može riba da ne radi, može ribar da ne radi. Tako da je to to. Palanka ili uj palanka se nalazila tačno ovdje. Znači jedna trećina je bila na ovom bedemu, jedna trećina je pod kanalom i jedna trećina je ovdje. E onda se za jedan vek pomerila tamo. A što to ne znam. Na selu se nekako mirnije živi. Ima, nije lako, da je lako nije, ali
je nekako mirnije ipak. Tu u nas ima 15 kuća, ima 5 domaćinstva, mi se svi znamo, malte ne, oslanjamo se jedni na druge, ne daj Bože oko neke pomoći ovog onog. Tako da to je to. Ono, u velikim gradovima već je postalo, ljudi žive u istoj zgradi pa se i ne poznaju. Da. Tako da, mogu sam i u Novom Sadu da živim. Pa. A mi se nekako nije sviđalo. Sad mi se ponaročito ne sviđa. Kad odem svake godine, meni je to, ja u principu ne mogu ni da poznam taj grad više. A voleo sam, i sad volim ga i sad, nije nikakav problem, ali ne bi mogao da živim tamo. Ne, ne mogu ni u Beloj Crkvi. To je mnogo manje, ali ne bi mogu. Ono nekako je, da li to ide s godinama, znaš, brat. Sve si tu vezan oko vode i oko čamca i oko kuće i sve ti to ti je to. Nemaš potrebe za nekim, šta ja znam, kretanjima. U Belu Crkvu idem samo po potrebi. Znaš, ako mora neke papirologije, lične karte i gluposti i tako. Inače, uopšte ne idem. Bar ne sad. Ono, kad dođe jesen, onda se odi po neki put. I češće. Inače, šta ja znam, selo je nekako ok. Što se mene tiče, ne mora da znači da je moje mišljenje tako. U gradu se mnogo juri za nečim, ne znam ni ja za čime. Vjerovatno mnogo pare jure. Treba. Neki prestiž da imaju veći auto, bolji mobilni, bolji. To su sve obaveze neke koje ovdje u principu ne trebaju. Mi mobilne telefone nosimo da ne bi nosili dve pente u čamcu ili šta ja znam. Pa lakše mi je ja da zovem Ranka telefonom da dođe ako ne daj Bože nešto se desi i on mene nego za neke igrice i šta ja znam, internete na telefonima i to kako, to nas ne interesuje mnogo. Ali ja moram, ta tehnike malo ima, pa neki put dobro i dođe. Nismo protiv toga, nije da ono. Malo je zima teško ovdje, ali dobro, ima dosta vetra. Sva sreća ima tih 5-6 biblioteka okolo i onda odemo pa čitamo knjige. Čitamo cijele zime knjige, šta ćemo, drugo nema. I onda malo šetamo tamo ovamo, zna se koja se biblioteka prva otvori, pa onda tamo nešto, pa druga, treća i... Što se tiče naših druženja, ovdje vam je, recimo, kad počne leto, druženja je možda malo manje kod nas ribara Alasa. Iz tog razloga ide se, dođu ti gostiju, dođe i familija, dođu prijatelji, a prava naša druženja ribarska su preko zime. Onda i radimo, ali ono, pre se smrkne i normalno imaš onda više vremena malo i za druženje. I onda su to normalno i u kafani, i kod mene, kod njega, kod prijatelja, kod i tako. Ali većinom je to, leti se dosta radi. Radi se i zimi, ali kažem, zimi je valjda kraći dan, pa onda imamo više vremena za druženje. Košava je ovdje ekstremna koja prvi dan da ribu i posle ne. I sad eto, šta da ti kažem, malo smo godinama, ne moramo. Inače smo išli po košavama, kad se ledi čamac, lede se mreže, sve se ledi, a više nema ni tih zima. To je nekad bilo, nekad smo mi nosili kantu. Metalnu kantu ili kofu, pa smo ložili vatru u čamcu, čisto ono malo da se ugreješ, da možda, znaš, malo ruke ipak znači koliko toliko. Onda malo zezamo druge ribare, ponesemo neku kožuru od slanine i malo je zamirišemo da nosi Dunav, ali nema slanine, samo kožura, ali miriše, dobro. I te stvari, po neki krompir se ispeče i tako. Ali nema više ni tih zima, evo, koji je ova zima. Malte ne, ove godine nije ni bilo zime, ali traje dugo, duga i tužno. Inače ovdje sad nam počinje sezona, pa tako da očekujemo malo uspeha. Inače raditi ovdje zna da bude i teško, pogotovo u toku zime kada duvaju jaki vetrovi, pošto je ovo mjesto poznato kao košarsko mjesto, ruža vetrova. Tako da preko 100 km duvaju vetrovi, znaju da duvaju po par nedelja da ne stanu. Ovdje su usta košave, ovdje ima dosta vetra. Ima košave dosta i da hoćemo da ribarimo, ne možemo.
Znači, to je ovdje najjača i onda počinje da slabi na gore, ali ovdje su je udari najjači. Tako da i ona je dobra koliko toliko da sačuva ribu. Košava, znači ne može se radi, ne može se ribari i to je to. Pecao sam sa kumom ovdje godinama. I ta kuća je bila na prodaju, ja sam je stalno merku. Žuta je bilo farba, mi smo se stalno šalili u čamcu, žuta moja si Božja, da te kupim i gotovo. Ali sam ja mislio da će možda biti para od broda ili nešto da se uštedi, međutim nije moglo. I onda sa Ćaletom se dogovorim pokojnim da prodamo kuću u Beloj crkvi. On je uzeo neku zemlju u Begeču, ja sam uzeo kuću tu i to je to. I od tad počinje priča, to je 92. 93. godina. Četvrta možda, ne znam ja tačno. Ali ima preko 20 godina. Ja onda sam počeo ono, logično na Dunavu si šta ćeš malo, ajde da ribariš. Pa uz starije ribare sa deda Jovom pokojnim i on je pokojni, prošle godine je umro. S njim sam dosta ribario i dosta naučio. I o ribarenju i o životu. Miloša sam ja upoznao pre, ima jedno 15 godina. Inače vam je Miloš se odlučio, ja mislim još onda relativno je bio mlad čovjek ovaj. Pa i sad je mlad, šta. I ovaj, da je on napustio grad, on je živeo i u Beloj crkvi i u Novom Sadu. Iz Novog Sada po priči ja znam došao je na Dunav. I eto tu je već koliko ima tu, skoro 20 godina pre mene je došao. Zajedno smo dosta radili, ovaj, dobar je ribar i dobar je kao čovjek, mnogo jedan dobar čovjek. Velika vrlina mu je što je kod njega sve polako. I to je baš ona priča zec i kornjača. Ovaj. I sigurno je, pije vodu ta priča, dobro je to. I ovaj, kod njega je polako, ali sigurno. Još što bih rekao o njemu, radili smo dosta zajedno. Tu ima ekipa, hoće da pomogne, hoće da učini, dobar je ribar, mnogo dobar ribar, strpljiv i zna dosta. Baš zna dosta o ribarini. Koga interesuje će da nauči, koga ne interesuje i neće. I tako malo po malo, pa smo se i osamostalili. I sad uglavnom sam ribarim i mislim da ne bi mogu ni da trpim nikog u čancu. Ribario sam bio sa ortakom jednim, ali kako su počele te dažbine i ovo ono i tako nešto se tu. Razišli smo se i od tad sam ima jedno 6-7 godina sam ribarim. I nije mi loše. Zato sam i ovdje. Budem sam svoj gazda. Najviše zbog toga. Jer ta sloboda ne može se kupiti. Ovo što je ovdje, to nema cenu. Pare su manje bitne ovdje, nema nekog bogaćenja, nema ničeg, znači može se živi pristojno, ali ova sloboda, to nema nigdje, to ne može da se plati. Naročito ono ako trebaš ujutru u 6 da ideš na posao, i to svaki dan, i tako jedno 50 godina, ja mislim da ne bi mogu. Neko može, ja ne. To što mislim što je ostao na selu, da ništa nije pogrešio, znajući njega i njegov temperament i njegovo ponašanje i kakav je ovaj, mnogo je dobar i mislim da mu je ovdje mnogo, mnogo bolje nego u gradu. To je relativno moje mišljenje, a sada on zna najbolje. Evo, nalazimo se u zadnjem dvorištu mome. Gdje mi se nalaze alati s kojima ja lovim soma. Sad su trenutno ovako prljavi, ali izgledat će kako Bog zapovjede dok ne počne sezona. Inače ovdje ja čistim mreže, krpim mreže i tako, to mi je maltene radionica kao. Što se alata tiče za ribarenje. Ovdje ja maltene celo leto provodim, tu. Tu se čiste mreže, tu se spremaju alati i odatle se kreće na lov. Svako jutro i tako. Onda ovako vidiš kad Dunav
donese i šta donese, e onda imaš posla da čistiš, tako to nigde nema da se vidi, nego samo ovde. Obično se vide kad se lovi riba, inače ne vide kad treba da se čiste ovako piksle, konzerve i tako i toga, a svega ima u Dunavu. Ja i moj kum Miloš, zvani Papa, znamo se ceo život. Nismo od uvek bili kumovi, zadnjih 10 godina smo kumovi, ali znamo se od malena. On je odlučio da živi ovde na Dunavu, na ovom lepom mestu, na ovom predivnom mestu, a ja sam dolazio često kod njega u posetu. Išli smo da pecamo, da ribarimo i uživali u prirodi. Tako mi je došlo na pamet ideja i da otvorimo restoran. I evo nas tu gde smo sada, čekamo mušterije, lovimo ribu. On je zadužen za ribu, ja sam zadužen za restoran i tako nam idu dani. Ovde je lepo, jako lepo, on je veliki čovjek, veliki ribar, verovatno najveći na ovim prostorima. I dok njega imam, ne moram da razmišljam o zalihama. Inače, šta bi vam mogao reći, ovde je jedno internacionalno mesto gde se skupljaju ljudi sa svih strana sveta. Ima puno biciklista, ima puno bajkera, puno avanturista, puno stranaca, ljudi koji vole prirodu, koji vole rezervat, koji tiči, koji je u blizini. I često dolaze ovde da se osveže i da pojedu nešto, uglavnom riblje specijalitete. Planovi su da obstane restoran i da u njemu što duže živimo i radimo i da zadržimo ovaj pogled na Dunav,